A znate šta su me pitali studenti? Šta? Koja kola voziš? I onda izašli za mnom da vide da li je istina. Ja sam rekao, ja vozim tada Multivana i vozio sam Multivana. Kaže, to je jedino vozilo? Kažem, jedino vozilo. I niko nije verovao, svi su izašli za mnom da vide da li je to istina. I kad su vidi da jeste, razočarali se. Pa nećemo slušamo ovoga. Pa ja sam mediokritet, ja sam pao u srednjoj školi. Jer mi je glibavo obrazovanje, deficitarno, nisam završio fakultet. Sve sam pipkao na razočarenje mojih roditelja. I na kraju napravio posao. Vi sad danas sa rukama, sa svojih 10 prstiju i sa ženicama i sa starijim ljudima, tu i tamo nekom omladinom, pravite turnover 5 miliona eura. Mislim, nek proba neko. Ja se s novcem nisam bahatio, nego povedem s onim što mi je otac radio, a otac je uglavnom ulagao pare u nekretnine, u placeve, ulagali, kupovali. Sad smo vlasnici preko hektara u jednoj ekskluzivnom delu grada, mislim, koje je bilo obod grada. Vi ste do sada prodali 3 miliona samo kajševa. Ako... Da. Pa računajte koliko je to para. Ako smo mi od jednog od najglupljih poslova i najbizarnijih zanata napravili biznis i zaposlili preko 200 ljudi, pa dajte, molim vas. Kakav je vaš problem? Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. 3. i 4. aprila vidimo se na najvećoj biznis konferenciji u regionu, Biznis priče konferenciji. Preko 1000 preduzetnika na jednom mestu, 2 dana, radionica, predavanja i druženja. Imaćete priliku da vidite neke od najpoznatijih gostiju podcasta i još mnogo toga. Karte su u prodaji na sajtu Biznis priče. Neko skaliranje, postavljaj. Dalje neki ono level. To je to, ako ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da, da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima Siniša Žarin, osnivač modnog brenda Manual, brenda koji je aktivan još od 85. godine i za koji većina ljudi čak misli da nije domaći brend, tj. Ne zna da je brend naš domaći i da posluje od 85. godine uspešno. Siniša, dobrodošao u Biznis priče. Poštovanje, bolje vas našao. Rekao sam 85. godina da jedan brend preživi tolike godine, da jedan biznis krene tada i da napravi ovu ekspanziju i tolike, da kažem, uticaj. Da vidimo kako je to krenulo. To je čudo, krenulo... čudo, evo ja se čudim. Uglavnom, krenulo je krajnje naivno. Mislim, u to vreme, takva su vremena bila. Morate zamisliti jedan drugačiji ambijent, potpuno drugačiji ambijent, potpuno drugačiju muziku, film, kako se zove, kulturu, putovanja, pasoši. Znači, jedna opšta mobilnost, jedna opšta pokretljivost. Potpuno, omladina je funkcionisala na potpunom drugom broju obrtaja. Ja sam tad radio u naftnoj industriji Srbije, u Naftagas inženjeringu, u Novom Sadu, projektnom birovu Naftagasa. Bio sam okupiran, dosta je zauzet sa terenima, bio sam po terenima puno, i onda sam bio kreativac dosta godina, takav kreativac da jednostavno su moji roditelji razmišljali da li da idem na tehničko usmerenje, tehničku školu, završio sam na tehničku energetskog smera, pa kad neko pita šta sam formalno po obrazovanju, ja kažem da sam električar banderaš, jer to je energetski smer, mi smo se na praksi penjali na bandere, kako se zove, to je bilo sastavni deo školovanja. A majka je tela, ja budem malo nešto, pošto je ukapirala da sam ja više na nju, majka je lepo crtala, pisala, slikala, bila je geodeta, znači jedno i drugo, roditelji su bili tehničari, tata je usput bio i konstruktor poljoprivrednih mašina i alata, i verovatno sam ja malo na mamu, malo na tatu, i tako sam udvojena ličnost. Bipolaran. Još ne vidi spoj nafte i kože i mode. Da, pa jednostavno otac je želeo da ja upišem neku tehničku školu, odnosno elektrotehničku, pošto je on mašinac, pa kao zajedno ćemo nas dvojice raditi, kao i svaki drugi otac što pravi sprat za sina gore, koji nikad se ne useli na taj sprat. Elem, kako se zove, i ja sam upisao tehničku školu,
Ta sam i promenio deo grada gde živim. To su sve nekako bile neke nesretne okolnosti za mene. I ja sam nesretno tu godinu pao. Pao u prvoj godini srednje škole. Šta je bilo, matematika? Pa nema što nije bilo. Sve je bilo. Što se mene tiče, sve je bilo naopšte za prepaštenje roditelja. Naravno, ja sam bio uporan, nastavio sam tehničku školu, završio sam je sa uspehom. I konačno se ostvario tatin san da ja budem elektrotehničar. Međutim, on je umeđuvremenu odustao nekako od projektovanja i zaposlio se u trgovini. A ja sam usput uz ovo što radim, uvek i u osnovnoj školi i u srednjoj školi jako lepo crtao. Crtao, pravio rukama. Tako da su za neke stvari koje sam napravio u osnovnoj školi, zašto vam sad sve ovo pričam, pokazat će se zašto. Neke stvari koje sam napravio u osnovnoj školi su zvali moje roditelje i upozorili ih da ja jednostavno, da mi ne pomažu prilikom tih radova, jer to treba da pokažem ja šta znam. Međutim, moj otac je rekao, ja ovo prvi put vidim u životu. Ja mu ništa nisam pomogao i on opšte za prepeštenje i on se iščudio i zadivio i tako dalje. Mada, sve vreme, mislim, otac je bio specifičan, malo drugačiji od drugih roditelja i malo tako nekih drugačijih nazora. Nisam baš preterano podršku imao on prema meni lično u četiri roka, ali više iz okola prijateljima hvalio moje neke pretenzije, neke dostignuća ili me hvalio na neki način. A niste dobili direktno neku pohvalu? Ne, nikada. Čak i kada je pred smrt, kad je opisivao moj rad i tako dalje, nije mi dao neku pohvalu. To je bilo, kako kažem, jako spartanski. Ja ne znam šta bi trebao da uradim za svog oca, zato što je to tako bilo. Zato što on je ukapirao da ja funkcionišem po principu inata. Mislim, meni nemojte reći da nešto ne znam, da nešto ne mogu, ili tako dalje. Mislim, to ću ja vrlo brzo da smlatim i da sladam, kako se zove, bilo kom smislu. I različit sam tu od drugih ljudi, na primer, od rođaka, prijatelja, drugova, koji pokleknu odmah, čim mi kažete nešto. Ja sam po uzoru na mog oca krenuo da tako nekako ljude častim. I onda sam vidio da to nešto nije u redu, da nismo svi isti, nismo svi od istog materijala. Elem, ja sam počeo da se bavim, tada je izašao taj Markovićev zakon, to su negde 80. godine, da vi možete da, Marković je bio Ante Marković, premijer Jugoslavije, u kojoj sam ja živeo i rodio se, da možete da se bavite poslom uz posao, da imate i negujete hobije neke, to se zvala domaća radinost u bilo kom smislu, to je bilo široko, i kako se zove, da nemate nikakve obaveze. Jedina obaveza je da se prijavite. I 10 godina je to trajalo, ili trebalo da traje 10 godina, nije trajalo, tek je bilo u začetku, kad je odmah izbio i rat, i svi ti principi su se pokvarili, niko u tom smislu nije nastavio. Ja sam na krilima takvog jednog zakona krenuo da funkcionišem, krenuo da putujem uz posao za vikend, gde se dešavalo, na primjer, da direktno iz sa puta ili sa terena, gde sam često bio prisutan po celoj ex-Jugoslaviji, sednem na voz, odem u Zagreb, kupim šta mi treba i onda, kako se zove, budem u kušetu, naravno, naspam se, vratim se nazad za Novi Sad, to oposlim sa tadašnjim mojim partnerom, mojom devojkom, Alisom. Smo zajedno radili i u nekom možda zajedničkom trenutku, možda čak pre ona nego ja, napustili firme. Zašto? Zato što ovo što smo radili i što smo pravili, mi smo ukapirali da za nedelju dana možda zaradimo. A šta ste tada pravili? Listove? Samo kaiševe. Isključivo kaiševe. Pa nismo u prvi mah imali toliko novca, pa smo kupovali gumu u nekoj firmi Rekord koja je prodavala gumu. Pa smo pravili gumene kaiše. Šta je bilo otrežnjene naše? I gde smo mi ukapirali da smo mi izašli iz tog formata i toga? Otišli smo na more, gde su moji roditelji počeli praviti kuću na Braču, u Sutivanu, i tamo je cela ex-Jugoslavija bila. Scena, kompletna scena muzička, ex-Jugoslovenska, svi, od koje, discipline kičme, ljudi iz Indeksa i Sarajeva. Znači, svi su bili tamo. I to je bila jedna enklava, vojvođanska ili beogradska. Znači, Beograđani i Vojvođani su bili dominantni na tom ostrovu, baš u Sutivanu.
I mi smo napravili kod kuće kao neku probu, jednu torbu, dve torbe kaiševe i odneli tamo, stavili neki češki, tri puta manje sto od ovoga, stavili da prodajemo kaiševe s ljudima s kojima smo se poznali, zapodenuli priču i tu je nekako bila neka atmosfera mimo kafića, kod nas, pošto su mi imali dobru muzikicu tu i dolazili su da sviraju neki ljudi na gitarama, bilo je sve u svemu interesantna, jedna poletna atmosfera, najmanje trgovačka, najmanja, kako se u tom smislu, i počeli su ljudi da kupuju. I to je zainteresovalo jednu gospođu, koja je nedaleko odatle imala štand, pa imala i kaiševe, i nju je živo interesovalo šta se ovde dešava. U jednom trenutku, kad to prevršilo meru, kad je postalo to, da se okuplja po 30, 40, 50 ljudi oko nas, kad to postalo gusto, žena je prišla i pitala, dobro, koliko košta sve to što imate? I mi smo to sve u roku od par sati prodali. Sve i onda uzeli novac i sad smo imali sledeći problem, šta radimo s novcem. Uglavnom, ostali smo još malo na moru, bilo je opcija da se vratim u Novi Sad, popravi malo to, sve donesem, još malo robe i tako, svidjelo se to nama. I kad smo se vratili kući, stavili prst na čelo i šta ćemo sad? Krenuli po buticima, ohrabrili se. Međutim, atmosfera u Hrvatskoj je bila potpuno drugačija. Bilo je jako puno tih tezgi po Jadranskoj obali, puno butika, za razliku od Srbije, gde je butikaštvo bilo tek u začetku. Mislim, gde su retki butici bili. To je bilo ezoterija, razumete ono. Retki ljudi su bili koji su se ohrabrili da bi držali butike. Zašto? Butici su podrazumeli ličnu proizvodnju, ali lično proizvoditi u Srbiji u to vreme, da, radili su neke firme, radili su neki kolektivi, radili su za Levisa, za Lee Coopera i tako dalje, ali biti privatnik, imati to sve i sve te mašine, bar po jednu, podrazumevalo je, mislim, imati puno para inicijalno. Kako ste vi tada zaradili odnosno na onu platu koju ste primali? Pa, u prvi mah, evo kažem, kad smo krenuli da radimo, imali smo za nedelju dana platu. A za prvu novu godinu, bilo je baš onako nešto što je otrežnjuće bilo za sve nas i iskušenja velika. Ne samo za nas, već i sve ljude umeđu vremenu koji su otvorili butike. Mi smo 1991. otvorili prvi butik. Znači da se vratimo u 1991. I za novu godinu, prvu tu novu godinu, smo mi je za jedan dan imali 7000 maraka prometa. Drugi dan smo imali 10000 maraka prometa. Mi stvarno nismo znali šta se dešava. Ispražnjen je lokal bio, prazne su police bile. A šta je bilo tada, kaiševa, torbi? Torbi i kaiševa, tada se već počeo pojavile prve. Torbe, a prve torbe je u stvari bila ranac. I nešto što sam ja uvezao iz Italije, nešto što sam voleo da budem u budućnosti, što i jesam, nešto na čega smo se mi ugledali. Sve su to neki brendovi, sad poznati, najpoznatije mogući i tako dalje. I uvezao sam neku kvotu robe iz Turske. Od jedne firme koja je posle pomogla, odnosno koja je prodala tehnologiju Bottega Veneti. Tako da je na bazi toga, to je firma Turske, zvane Gon ili Kon, iz Istanbula nastala Bottega Veneta. Tako da, kako vam kažem, razvojni put Bore Schneidera. Famozna predstava, pozorišna. Uglavnom, mi smo tada zarađivali dosta. I to iskušenje, u stvari, zaraditi puno, u prvi mah znati raditi sa parama, imati odnos prema novcu, je meni pomogla porodica, odnosno moje vaspitanje u okviru te porodice, i ja se s novcem nisam bahatio, nego povedem s onim što mi je otac radio, a otac je uglavnom ulagao pare u nekretnine, u placeve, pa između ostalog imali smo na Fruškoj gori, što u Hrvatskoj, što na Zlatiboru, 7 placeva, 7 parcela. Od tih 7 parcela na 2 parcele započeta kuća. Mislim, tata je bio ono prilično ovako konfuzan, difuzan, svašta nešto, ali imao ideju, naravno. I šta ste uradili sa tim novcem? Odmah u placeve, nekretnine? Tačno. Ulagali, kupovali. Mi nismo imali, mi smo u stanu radili, u kuhinji moje, mislim, roditeljskoj. I kupovali smo parcele i sad smo vlasnici preko hektara
u jednoj ekskluzivnom delu grada, mislim, koje je bilo obod grada, neinteresantan potpuno. Mislim, to kasnije kad pogledate kao investiciju, taj novac koji ste ulagali, je li moglo bolje da se ulože? Nije. Pa ne. Kad pogledate danas sreća. Koliko vredi. To je bila sreća. Mi smo ulagali na dve lokacije u Novom Sadu. I jedna i druga su se pokazali na raskrsnici dva bulevara. Sticam okolnosti, pitaju me, ljudi, kako si znao, odakle tebi ta intuicija da ti pre 40 godina znaš da će tu ići bulevar, ja kažem, nemam pojma, nisam znao ni otprilike. Znači, niste širili, znači, te dve lokacije, hoćemo tu i samo ste oko toga. Tačno, da, samo kraju... toga, naravno, tehnizacija, mašine, ljudi, ulaganje u lokale, naši lokali su prilično skupi. To je bilo investicije, samo taj building i razvijanje, cele te ideje oko lokala, znamete, majstori su uvijek bili skupi stolari, pogotovo ovi koji rade duboresci. Imali smo zavidnu količinu duboreza u svakom lokalu. To su tako zamislili. I to nam se dopalo i to je bio jedan vid marketinga koji smo imali. A šta su ljudi prepoznali tada i kupovali u toj meri? Kupovali su sve. Kupovali su sve. Sve je bilo ručno rađeno, ručno farbano, ručno dorađeno. A kad pogledate cenu odnosu na konkurente, je li bilo tu, to jest konkurenata, kako je tu situacija bila prvo? Pa u Srbiji ne. Nikad. Sad se pojavilo možda, ali znate šta nam je konkurencija? Pa sve ove firme koje su se pojavile, sad sve imaju i kaiševe i... A tada je li bilo, da kažem, su konkurenti bile, da kažem, šverceri ili švercovana roba, da, kada uvek gledamo? Pa i danas je to, ali mislim, nismo ih doživljavali kao konkurenciju. Nismo ih doživljavali. Danas su sve ove duhovite firme koje imaju svašta nešto, kako se zove, imaju sve svašta, razumete? Imaju sve svašta. I evo to i doživljavamo i zato što one, naravno, mi njima štrpkamo, mislim, sad obrnuto je, razumete, ne možete vi reći da jednoj Zari konkurišete ili Mango ili nekom drugom velikom brendu u tržnim centrima. Znate. Čak su nas nerado primali u tržne centre, zato što smo mi nepoznat domaći brend iz Novog Sada, zabačen, ono skrajnut, a to su sve ljudi koji su odlučivali o našoj sudbini, o tome da li da, da li ne, završili američke škole, strane škole, engleske škole i ništa nisu znali o nama. Taj period našeg razvoja i buildinga su potpuno zanemarili, nisu bili tu, nisu se ni interesovali za nas, mi se samo tako pojavimo i želimo, učestvujemo u toj licitaciji iz lokale, tako da, jako smo teško ulazili u lokale. I dan danas. I šta je tu bio glavni argument ili evo i danas, glavni argument njihov kada pričamo sad o ulasku u tržne centre, da li one prve, da li ove danas, šta nije svetski brend, nije ne, poznat? Da, nije poznat, nije svetski i nije neki. Eto. A ko je to kriterijum, nije neki? Pa to je njihov kriterijum, kriterijum mladih ljudi. Zašto? Zato što ko ste vi mlad, potentan čovjek, imate platu danas, zavidno veliku, 3-4-5 hiljada, vi ne kupujete u Manolu, vi kupujete svetski brend, zna se šta kupujete, tako dalje, mislim, tako da mi u tom smislu ne možemo da budemo konkurentni. Nas su napravili ljudi, kako da kažem sad, možda su više, da kažem, nepodnesljivim trivializom, obični ljudi. Ljudi koji su znali to da cene, ljudi koji su primili priču, ljudi koji su cenili priču, oni koji su imali vremena da slušaju sve to, da učestvuju, da nas kuraže, razumete, nas, mislim, neko ko je putovao i onda i danas, pa da li će kupiti Manol? Ali zato nas u isto vreme kupuju ljudi napolju. Zato što znaju šta je. I ono što je vrhunski za nas i vrhunski doživlje i opšte saznanje i spoznaje, to su te ekskurzije ili turisti koji dolaze i pohode Beograd ili Novi Sad. I čovjek koji ima 10 sekundi vremena da odluči da uđe u lokal, pošto ide gospođa s kišobranom. Razumete, i on treba da izostane, da li da uđe i gleda robu, ima 10 sekundi vremena da odluči, da li da je kupi ili da ne kupi. I uglavnom ulaze, kupuju i ne pitaju za cenu uopšte, pošto je sve besmisleno jeftino ovde za njih, razumete, bar kad se, što se tiče domaćih brendova. Mi smo apsolutno nekonkurentni sa cenama, bilo ko, da li je u pitanju neki domaći brend, da li je u pitanju Mona, da li je u pitanju još neko drugi, razumete, od većih firmi koje rade kožnu galanteriju. Malo nas ima, baš nas to malo ima. Evo razmislite, na primer, na 50 obućara ide jedan galanterista. Zašto je obućarstvo primamljivije? Pa veća zarada. Baratate sa manjim komadima,
možete da kako se zove, da se poigrate sa kvalitetom kože. Možete svašta nešto, razumete, u galanteriji to su momački komadi, to su veliki komadi. Svako od kože očekuje da, ne znam da li znate šta znači linoleum, to je star jedan materijal. Linoleum znam. Da, da, e pa mislim očekujete od njega da je egalan, da nema nikakvih greškica, da nema ništa po sebi, što je jako teško postići danas od prirodne kože. A vi, na primjer, bežeći iz Evrope, idete u Afriku ili već gde, Južnu Ameriku, gde, razumete, muve, obadi, i kako se zove, gde napadate kožu, gde se pojavljuju na koži, koje kakve promene, ili se krava očeše od drvo. Mislim, isto se dešava koji sa ljudskom kožom. Ostaju tragovi, a taj trag ne bi volili da vidite na licu svoje torbe, priznajte. Tako da su to neke stvari koje obični smrtnici ne konstatuju, ali vi imate problem, domaći zadatak, da. Ono što mi radimo, što preferiramo od prvog momenta, prve sekunde našeg bavljenja, to je koža koja je vegetabilna. Šta znači? Eto, pravo pitanje, vegetabilna koža je koža koja je obrađena prirodnim materijalima. Obično je to kora od hrasta. Kora od hrasta, koja se potapa, melje i pravi otopinu, gde se ubacuje koža, koža se skine dlaku, postane mekana, fina, zavidno debelu kožu možete da obradite na taj način, a oportuni način i brži način, znači kao turska kafa, instant kafa, imate hromovo štavljenje, gde imate hemije, to je brzo, razumete, tamo za jedan dan obradite kožu, a ovde treba 15 dana da ona tavori u tim kazanima, razumete, što usporava bitno proizvodnju i naravno sticanje. I onda se ljudi, čak i obrađivači kože, preopredeljuju za instant metode, a to su hrom. Međutim, taj hrom je lak, sve torbe su koje su izrađene od hroma lake, i ona kaže, ja vidiš, dolaze na mušteri, kaže, ja vidiš, ova koža je laka, napravi mi takvu, ali ovako da izgleda, ja rekao da, kako da ne. Mislim, možda izgleda samo tako lepo ako je urađena u vegetabilu, i da ima tu punoću, debljinu, i sve to. U hromu to je teško napraviti, odnosno nemoguće. Jeste samog starta radili tako ili ste kasnije? Samog starta. Zašto? Pa zato što je na 30 km od Novog Sada, odakle smo mi, se nalazi fabrika koža Ruma. Fabrika koža Ruma je bila ekskluzivni dobavljač vojske Republike Jugoslavije. I oni su radili vojnu opremu. I svako zna ko je išao u vojsku, većina sad mladih ljudi nije, da taj opasač je iz početka natur boje, a onda vremenom tamni. Pod uticajem svetlosti, temperature, znoja i svega dobija fantastičnu jednu kestan boju koju ne može ni jedna tehnologija, ništa ne može da oponira. I mi smo imali tu sreću i krenuli smo da radimo i da dofarbavamo kožu, efektiramo kožu i da pravimo kajš. I taj kajš ima savršenu prođu zato što je izgledao savršeno. I imao je vojničku snagu. Vojnu snagu. I nepokidivi su bili. Što i danas tako. Samo što ja sad po tu kožu ne mogu više da idem u Rumu, jer naši, kako se zove, ljudi koji su bili zaduženi za privatizaciju su prodali Rumu, Italijanima, i meni je zabranjen kao i mnogi drugima. Čak mislim da je između 3.500 subjekata ostalo bez repromaterijala, bez kože. Tako da ćete retko naći, ezoterije su danas i opanci, sve ono što su suveniri, oni koji ste viđali na tezgama, izopšteno, nema više, ne postoji. Nešto uvoze iz Češke, nešto uvoze iz Italije, ali više domaće proizvodnje nema. E sad, da bi mi imali to isto što smo imali u Rumi, mi idemo za Italiju ili u Tursku. U Italiji na jugu to rade, to je prljava tehnologija, kako se sve treba vam dosta, za bazu vam treba da bi razredili, treba vam dosta vode i tako dalje. U Turskoj se to radi u jednoj regiji na dohvat Istanbula, 70 km od Istanbula, mesto se zove, sticam okolnosti, Tuzla, a tamo se sve mesta koje gde je bila so, ili u prevodu, bukvalnom prevodu, Tuzla znači so. Tako da 30-40 mesta u Turskoj se zove Tuzla. Da smo imamo jednu Tuzlu, znamo da je, tako da i znamo da se tamo kamena so vadi i tako. Šta bi bilo tada najteže?
Rekli ste, krenula je prodaja, super, prvi dan 7000, drugi dan 10000 maraka. Nakon toga, šta vam je bilo najteže? Da li je to proizvodnja, prodaja? Pa vidite, iskušenja koje smo imali. Znači, iskušenja koje smo imali, a to je, na primer, bilo rat. Rat. Potom, kako se zove, izolacija. Nemanje materijala. I hermetički zatvorena granica. Razumete? I sad, vi, na primjer, imate embargo. I sad, kako se zove, idete u Italiju. Po šnale, po nitne, po drikere. Ili u Tursku. I dok su drugi ljudi švercovali gorivo, cigare i tako dalje, mi smo uvozili nitne ili švercovali nitne. Drikere i to sve. Kako se zove, i prolazili smo kroz sve granice, zato što je to carinicima bilo bizarno, mislim šta. Šnale. Kako je to, mislim, šta, u čemu se to radi? Oni su samo, naravno, razmišljali o alkoholu, o svemu ostalom što i dan danas zapitkuju na svim mogućim prelazima. I uglavnom, najveći izazov je bio kod nas na granicama, da ne verujete. Znači, kad se kod nas pojavite s takvom robom, najveći problem vam naprave naše carinice. Mi smo imali neku autocenzuru, i dan danas imamo. Mislim, nevjerojatno, fascinantno. Iako to izvozite iz Evrope, Bože moj, iako Evropa nema ništa protiv, mislim, zašto prave problem? Štitite tržište, koje tržište? Kako tržište? Ko pravi to? Ko kod nas pravi zipove? Ko kod nas pravi nitne? Ko kod nas pravi drikere? Ko kod nas pravi kožu? Razumete? Znači, to je jedna potpuno besmislena, bizarna priča. I niko se tu ne nadnosi zato što, šta, mislim, zašto bi to radili? Pa u Srbiji imate jednog, dvoje, gde je treći, imali ga. Mislim, zašto bi oni to menjali principe i pravile zbog 4-5 subjekata, 10 subjekata u Srbiji. Tako da, zakon nam nije bio naklonjen. I vreme ratno nam nije bilo naklonjeno. Ali smo to, mi nismo nikako osjećali, kako da vam kažem. Mi smo imali stalno stopu rasta. Prošle godine 30%. Pretprošle godine, razumete, sa ovim, i za vreme korone, mesec dana nismo radili. Mesec dana smo bili zatvoreni. Ali smo bili toliko inađije i toliko prionuli na posao, da smo završili godinu sa 20% bolje nego godinu pred koronom. Bez mesec dana rada. Eto, mislim, to je primer jedan. Ali pazite, još jedna stvar. Mi smo 2014. i 1996. godine dobili zaštitu za stare zanate. I mi smo sertifikovani za stare zanate. I mi smo, mi zapošljamo socijalno i ekonomski ugrožene grupe. To su starije žene. To su stariji ljudi. Ljudi pred penzijom, 4, 5, 6, 7, 10 godina. Pred penzijom. I sad vi sa takvim ljudima čekićem u ruci, treba konkurišite nekom. I sve sad to zvuči, kako se zove, šta se radi, šta se tu dešava, koja je tajna tog posla? Pa nema tajne. Samo zasuci rukavi i radi. Nema, sagni glavu, sklopi retrovizore. I nemoj gledati iza. Znači, gledajte napred. Mi to stalno radimo. I to mi je pomoglo. I meni i nama. Ja se nisam obazirao ni na rat, ni na embargo, ni na 2007. 2008. godinu i sva ta iskušenja koje su iza nas. Apsolutno ne. A šta ste videli u budućnosti? Šta ste gledali? Ništa. Video sam samo rad. Samo radi da se iščupam i da se domognem, razumete, svetla na kraju tunela. Eto. Bilo ovo planiranja, hoćemo, ne znam, da budemo te godine na to mesto? Nije bilo. Ne, ma kak. Niko to nije pomišljao, to nas je stizalo. Ja sam proglašen za menadžera godine 2014. godine. U izboru časopisa Blici. Kako se zove, Raiffeisen, ne, Societe Generale Bank, izvinjam se. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Mislim, to me je stiglo. Računar nas je izbacio. Mislim, šta je to računaru i koji su to pitanja bila i šta se to nametnulo i koji je to kriterijum. Ali to vreme je isto bilo firme koje više rade. Vi sad danas sa rukama, sa svojih 10 prstiju i sa ljudima, menadžerima koji su doduše mlađi, znamete, i sa ženicama i sa starijim ljudima,
tu i tamo nekom omladinom, pravite turnover 5 miliona eura. Za sledeću godinu nam je plan, evo, kad kažete plan, 6 miliona eura. Mislim, nek proba neko. Da vidimo kako se zove. Znači, s time što se podrazumeva da vi, na primer, izrastete iz tog nekog rama, više niste ni zanatlija, vi ste sad, ne znam šta, manufaktura, šta li, a niste ni industrija. I tu opet uporište u zakonu nemamo. I opet nas niko nije uzeo obzir. I opet ne primamo nikakav i ne kvarimo nikakav količnik. Jednostavno tu smo tako. Radimo, funkcionišemo ispod svakog radara. Što je interesantno. Mislim, država nam nije baš nešto pokazala. Posle je bio Ante Marković koji da, je pogurao. Koji nas je pomazio. Da, i on je vrlo brzo. Srbija je pružila najveći otpor toga. Da ne verujete. Hrvatska i Slovenija tradicionalno... To je preuzeto iz Italije, ili tako? To je preuzeto iz Italije i italijanski zakoni prepisani i tih godina, odnosno 10 godina ranije, je Italija bila, kako se zove, otišla u nebo i postala treća industrija sveta. Fascinantno. Zbog tog zakona? Zbog tog zakona, zato što su počeli milioni ljudi u Italiji da se bave. Te tako danas imate. Sireva, testenina, brendova, manufaktura. Pa ja da vam kažem da, na primjer, godišnjaci naši, mislim, uz pomoć države, su, mislim, Diesel, Stefanel. Razumete? Da. Gde su oni, gde smo mi? Zamislite mi da smo imali tu pomoć. Nismo imali. Otišli smo, da kažem, i bili s ove strane granice koja nije bila u milosti. Ni po čemu. Samo spašavaj glavu, čuvaj se. Ja sam 90. godine bio regrutovan u jednom trenutku i trebao sam da odem na ratište. Onda sam ukapirao da to neće biti dobro, jer sam ja prethodno služio vojsku u Zagrebu, imam dosta tamo prijatelja i dan danas. Da nemam nameru da pucam ni na koga, razumete? I obreo sam se u Italiji. I napravio sam se viper mesodi sa Đornom, koji me je spasao, i dan danas ga imam, znači imam 35 godina per mesodi sa Đornom, rezidente sa Verone, odnosno Italije. To uživam i sad, neobičan sam gastarbajter, tako što ne radim u Italiji, nego sam non stop u Srbiji, mada tamo imam stan, ali, i rezidencu i sve to. Tako da, mislim, obrnuta priča. Obrnuta priča koju je opet teško objasniti neko. Neko bi ne znam ni ja šta dao da ode u Italiji. Ali ja sam u Italiji non stop, ne radim u Italiji, radim ovde. Ja volim svoju zemlju, volim svoje drugare. Sve ono što tamo nema i što sam video tamo nedostaje, i sve ono što mrzim kad odem negde, to je nešto što ne mogu da ponesem odavde. A šta je to? Pa prvo gen koji imate, problem. Drugo, jezička barijera. Treće, slovenste, što se vidi iz aviona. Kapiraju nas svi kao Ruse, Čehe, Poljake. Razumete? Znači, strpeno su isti koš. Treće, malo nesretno izabrana geografska širina Verona, zato što je malo, ne smijem da kažem, jer naši gosti su često diplomate i tako dalje, ali ne vole strance. I ponašaju se jako ružno. Dešavalo se da nam u stanu, na primjer, isključe gas, isključe svetlo, isključe vodu, isključe grejanje. Sačeka nas, mi dođemo toku noći, to je bio veliki, lep stan, to smo sad zamenili za drugi, rezident, stan u rezident naselju, i nije im jasno bilo kako mi iz Srbije dođemo u takav jedan kraj, mi vozimo bolje kola od njih, razumete, živimo u stanu koji je bolji od njihovog, to ih je sve vređalo na neki način. I taj refleks koji su oni prema nama, mislim, ne kažem, upoznam se ja tamo divne ljude, ali većina je bila ono kao... Ili, na primjer, siđete dole u kafe, i sad znate onu pojavu, to svi znaju malo više, kad sednete, košta kafa drugačije, kad stojite, razumete, košta kafa 1,5, kad sednete, košta 2,5. I sad direktor banke, koja se nalazila baš ispod našeg stana, pije stojećki, pije kafu, a vi sedite ono i nervozno zovete konobaricu da dođe, ona prevrće očima. Ništa je ni jasno. I tako da ostavite i bakšiš, nije dobro. A mi smo svi bili mladi, uspešni ljudi tada u to vreme. Mislim,
Jedan je radio isto biznis sa mesnim industrijom, sa mašinama, drugi je radio sa čarapama, čarapare držao, 5-7. I imao, znači to su sve ljudi s kojima sam ja podelio boravak. Tamo je inicijalno bio sa njima i bio, što kaže ovaj, s njima u stanu. Posle smo se razdvojili svako na svoju stranu i svako je razvijao svoj biznis. I tako. Taj zakon u teoriji bi, da kažem, dosta pogurao i preduzetništvo u Srbiji, tada u Jugoslaviji. Koliko smo mi to uopšte iskoristili, pored vas? Jako malo. Jako malo. Zašto? Ne znam. Ne znam. Prvo, ljudi su problem. I kad imate šansu i kad imate priliku, kad pustite fazana na slobodu, ja sam vrlo često, dok sam išao na teren, kako se zove, sretao te fazanerije za uzgoj fazana, za lovišta koje su pohodili Italijani, Englezi i ko već. I kad puste te fazane, prvi tih, razumete, 2, 3, 4, 5 dana, oni neće nigde ne lete, već se motaju samo oko fazanerije. Čudno, razumete, znači nijedan ne osjeća duh slobode i nijednog ne zapakne sloboda, razumete, već svako se plaši promene na neki način. I svako teži da se vrati u zonu komfora. A ovde je bilo napustiti državnu firmu, još Naftagas, mislim, u to vreme jednu elitnu kuću, inženjering, projektni biro. To je bilo, mislim, ja sam bio proglašen za budalu godinu. Se sećate tog dana kad ste napustili? Kako da ne? Kako da ne? Sećam se. Mislim, dolazio sam ja, naravno, dostajali su mi drugovi prijatelji. A to kad ste doneli odluku, tvoj, kad ste im rekli? Da. Prvo, znate šta, bila je jedna povoljnost, to isto stara Jugoslavija, bila je jedna povoljnost da vi možda uzmete neplaćena. I u dogovoru, naravno, ako vaše mesto omogućava da vi izostanete, uzmete 6 meseci neplaćeno i okušate se negde, odete negde u inostranstvo, uzmete neke pare. Takav je zakon bio. I ja sam 2 puta po 6 meseci spojeno uzao sa par dana boraveći u firmi, onda sam primetio da sam ja osjećam nelagodno dok sam u firmi. Da nisam dovoljno konstruktivan, da sam izašao iz tog moda, da sam zaboravio kako to sve funkcioniše i ta doktrina. Ja sam ukapirao da ja sam u stvari promijenio hemiju i da se ja držim onoga čega sam inicirao i što sam započeo. Tad je već bilo nas 5, 6, 7, osjećao obavezu prema njima. Vratio se i nastavio da veslam. I tako do dana današnjeg. Spomenuli smo Inat kao veliku pokretačku snagu. Gde je on najviše? Imate neki primjer kada je on najviše proradio? Pa mi smo zemlja inata. Mislim, inače Srbija. Nije samo kod mene, nego kod svih ljudi. S time što negde se baci na dobro, negde se da na loše i tako dalje. Mislim, pa najviše za vreme rata. Najviše za vreme rata. Zato što najviše za vreme embarga. Jer mi smo kao proizvod rata dobili embargo. Mi smo, kako se zove, bili izolovani i sve to što su nam predstavljali problem na granicama, razumete, bio za mene izazov. Ja sam gledao kako to da, kao i predmete koje pravite, kao i sve to što radite, kako da to savladate, po Bogu. I onda sam doživao tako i granice kao problem. Razumete, i opoštavali smo to sve. Mislim, sve smo mi to završavali na jedan duhovit veš način naš. Svojstven za ovu geografsku širinu. No. Tako da, kako kažem, i svi ti ljudi oko mene su slično se ponašali, imali slične rezone, imali... I svi smo se podržavali nekako, pomagali u tome, u tim rezonima, razmenjivali iskustva na kraju krajeva. Nije bilo tu sujete? Ne. Nikakve. Zašto? Zbog vremena ili... Nemam pojma. Mislim, prosto drugo vreme. Drugo vreme. I ne samo to, već... Mislim da niko nije ozbiljno shvatio što radimo. Niko. Niko, ni otprilike. Sve to je bilo lepo, krasno. Nešto se igraju. Nešto čačkaju tu, ali nikad nismo imali. Ne smo ugovore o poverljivosti. Nikad niko nije pričao ni u lokalu, ni u firmi koliko zarađuju. Razumete? Kad je bila plata 2 marke, pa 8 maraka i tako dalje, mi smo plaćali ljude 150 maraka. Da smo mogli to da radimo. Kod nas su ljudi imali, razumete, 20 nečiji plata. Doktorski plata. Zašto bi pričali okolo? Samo su prosto lepo živeli, mislim. Koliko su mogli živeti lepo? Sa 150 maraka. Ili sa 8.
da je inflacija na dnevnom nivou jela celu platu. Tako smo vreme prošli. I to je, mislim, uopšte, retke su firme, ja mislim, danas koje traju 40 godina. To su sistemi. Sistemi koji su podržani sa infuzijama, sa parama i tako dalje. Mi takođe radimo sa parama, tuđim parama. Šta je bolje od para, tuđe para? Tako da, mi isto uzimamo iz banaka, pomažemo se, ali nismo mogli uvek. Nisu nas kapirali kao solventne, nisu nas kapirali kao... Kad se to promenilo? Pa u novije vreme se mi ne promenilo. U novije vreme smo mi krenuli, razumete mi, nismo mi od prve godine rasli sa stopom od 30%. A šta je to bila prekredenica kod tog rasta, da vi dođete do tog rasta 30% ili bilo kog rasta, da. Koliko godine tu trebalo da prođe i šta da se desi da bi... Pa mi smo imali jednu procenu KPMG-a, revizorske američke kuće, i tada smo postali svesni nečega, naime, zbog zamene nekih nekretnina što nije prošlo sa gradom i tako dalje, oni su izvršili procenu naše firme i ostali onako začuđeni, zapanjeni, i rekli su, vi imate dramatičnu stopu rasta, u ekonomiji se to zove dramatična stopa rasta i to neće izaći na dobro. Ja sam mislio, kako neće izaći na dobro, kad mi godinama već imamo, znači nama već godinama nije dobro. Uglavnom, u zdravoj ekonomiji, kad vi imate 30% rasta, to nije u redu nešto. Razumete? Ili ste vi stvarno posebni, ali za jednu zdravu ekonomiju to nije dobro. 5%, 7%, 3%. To je zdrava ekonomija. Ali da, ali kod firmi koje su globalne i na svetskom nivou, ali ne kod nas malih, što kaže, neprimetnih, beznačajnih. Meni je žao što država nije prepoznala taj potencijal porodični. U firmi radi dosta, evo Vesna konkretno koja je tu, radi sigurno na 25, 6, 7 godina, tako, izvinjam se, ima ljudi koji su otišli penziju od nas, radili preko 30 godina. I tako, uglavnom, zamislite vi koliko takvih ljudi ima, koliko ima razvaljenih porodica gde su ljudi sa sela otišli u grad. Nismo uspeli da ih zadržimo na selu kao država. Ja se stavljam isto tu na taj tasi, kažem mi, zato što kao država ja sam možda mogu da podržim to na neki drugi način ili kako. Ja sam izbjegavao ovakve emisije. Mislim, ovo je baš kuriozitet za mene. A šta je bio tu razlog ranije, zašto ste izbjegavali? Pa, mislim, moja rečitost, moja lajavost, izvinjam se. Ja to da ne bi nešto, ne bi nekog vredio, zato što sam imao mišljenje o svemu, vrlo sam strog i prema sebi i prema drugima. Nisam naklon baš za glavinjanjem i za kolektivnim glavinjanjem, već jednostavno kapiram i šta greše moje komšije, šta greše ljudi, a levo i desno od nas. Razumete? I onda sam teo da kažem, a to kad kažete nije uvek dobro došlo. I da ste imali to... probleme neke zbog da, toga. Da, imam i dan danas. Ali evo pričamo, kažem, koliko je to važno i od koga će sad i mladi, da kažem, učiti ako ne od nekog koji je 40 godina u poslu i kroz takve primere, ako takve primere ne pokazujemo, šta ćemo onda pokazivati? To ne znam, ali evo kad kažete mladi, reći ću vam samo jedan primer. Mi smo ušli u sistem dualnog obrazovanja. Evo već, na treću godinu smo mi, ili drugu, čekamo da se neko prijavi u srednjoj građevinskoj školi u odeljenje za galanteriste. Niko se nije prijavio. Ni jedan jedini učenik. I nije osnovano odeljenje. Dve godine za redom. Sad pazite vi koliko mi kao država štetimo. Ali se zato u isto vreme guraju, tiskaju i ne mogu da prime dovoljno ljudi koliko se prijavilo za dizajnere. Pa šta ćete po Bogu da dizajnirate ako ne proizvodite? Iako, znači, svi ste tržište rada negde napolju, za negde drugde, ne u Srbiji. Ako imate malo proizvodnje, šta ćete dizajnirati po Bogu? Razumete? Pa gde je onda tu budućnost proizvodnje, ako nema ko da radi? Pa nema je. Navedite mi 20 uspešnih proizvođačkih domaćih firmi. Teško. Teško. Znači, tržište je pokrilo... su pokrile strane firme. I strane firme su ugušile domaće firme, male domaće firme. Evo mi se tu nešto otimamo. Kako se da li uspešno, da li nije, to je sve druga priča. Mislim da da. Ali kako se zove, možda je to prepotentno što pričam. Jer, pazite, treba
izazov svega toga i pritisak svih tih brendova. Mi smo bili jedan od retkih, jedan jedini novosadski brend koji je u izlogu održao multibranding. Što znači multibranding? To znači više brendova. Pa smo držali satove, nakit, ešarpe, torbe, razumete, kajševe, svašta nešto. I uglavnom, sada svaki izlog i svaki brend koji je došao, kome smo otvorili vrata po zakonu, kako se zove, otvorenom tržištu, svaki brend ima multibrend i mi smo morali zatvorimo taj dućan. U jednom trenutku smo mi toliko bili dobri. Ne kažem da sad nismo, ali smo, to je bio karakterističan trenutak. Kada smo otišli u Italiju, možda mi dodaš Maravec, kada smo otišli u Italiju, tragom za Avirexom, mi smo Avirexom. Avirex je peta kompanija bila po veličini za tekstil u svetu. To su Avirex jakne, Top Gun jakne, Tom Cruise nosio u filmu Top Gun. E, to je bilo to, mi smo otišli u Italiju i tražili smo te jakne kako bi ih prodavali. Neće biti problem. Neće, nemam da, poslije. Da, da si servisiran. Elem, ušli smo tamo iz našeg neznanja, gluposti, nepoznavanja tržišta, nepoznavanja kako to funkcioniše globalno tržište, tražili jakne. Čovjek koji nas je sačekao tamo, kaže, da, ovde je Avirex, ja sam vlasnik Avirexa, ali ne znam kakve jakne tražite. A mi kažem, pa ste vi Avirex, pa jesmo, pa gde su jakne? pa kaže, pa ja sam samo vlasnik brenda. Ja ne pravim jakne. Za mene se pravi jakne u Koreji. Džemperi se pravi u Italiji, košulje se pravi u Španiji. Znači, ja samo distribuiram te brendi, koordiniram radom. Aha, dobro, ništa, hvala lepo, doviđenja. Mi se dignemo, sedite. Šta je bilo, kaže, jel bi vi napravili lokal za nas? Jel bi dizajnirali lokal? Stani, šta je sad ovo? O čemu se ovde radi? Mislim, prvo, mi smo imali lokale, ljudi su ih proglašavali za dobrim, lepim lokalima, stajali pred njima, i tako dalje, hvalili nas, pisali nam. Ali odakle sa čoveku u centru Milana ideja da mi radimo lokale? Pa kaže, stigo je izveštaj od ambasade i oni imaju brošuru ko ovde šta dobro radi, kao i svaka druga ambasada, ekonomski, njihov ekonomski ataše ovde ne spava, nego jednostavno ide, šeta po tržištu, gleda ko šta radi, tako dalje, piše neke izveštaje. Razumete, tu su i nas zakačili. I rekli da mi radimo jako dobro robu i da radimo jako dobre lokale. Našli smo se u toj knjizi. I on je to pročitao, čovjek, pošto je on doktorant nauka, predaje na fakultetu i doktorira iz oblasti zaštite brendova. I jedan od četiri reprezenta je firme Avirex, četiri vlasnika franšize Avirex. Mi smo onda napravili lokal za njega, dizajnirali smo lokalu. Napravio neki tekst koji to prati. Čovek je došao i seo je pred taj lokal, stajao je, sedao je 15 minuta, ništa nije rekao. I ja kažem, ćete nešto izjaviti, Alfredo Ćontić se zove gospodin, ćete nešto reći u vezi toga, kaže da, kaže ovo, ne znam šta je ovo, šta se ovo dešava. Mislim, kako ste vi ovo napravili ovako brzo? Mi smo tad imali i operativu koja nas prati, imali smo ideje, kako se zove, bio već osmišljen malte ne lokal, ja sam ga samo adaptirao iskreno za to, pa su nas onda pitali sledeće pitanje, kako mislite da, pošto su imali dva brenda, jedan Civil Military Tailor, drugi je Avirex, standardni njihov, sa tim jaknama, kaže, kako to mislite pomire, pa sam ja to objasnio, odnosno mi smo napravili neki tekst koji to prati, i tako i on je bio fasciniran. I kaže, možete u Italiji da napravite lokal? Možemo. Mislim, iz našeg neznanja rekli smo, možemo. Imali smo dosta problema, napravili smo ga u Mantovi, u centru Mantova. Kod nas su pravili problem u zgradama iz 20. veka ili početkom 20. veka. Tamo smo u zgradi iz 17. veka napravili lokal. Izgledao je fantastično. Međutim, franšiza je doživjela neki debakl na tržištu, odnosno u banci. Njihova franšiza. Njihova franšiza i to je promenilo vlasnika.
promjena vlasnika, zatralo se i tantijemi prema nama. To je inače veština kojom drugi brendovi poništavaju ove male podbrendove i kako ih čiste i oslobađaju. Pa sam među njima i ja otpao. Tako da ja nemam tantijeme od toga, ali otvoreno je preko 50 lokala u Evropi sa našim projektima. Znači mogli ste u taj biznis da uđete pravljenja lokala? Ja sam mislio, ja sam sebe video u to biznis. Ja sam sebe video, kolateralno, usput. Mi smo to inače radili. Zašto ne bi radio još za nekog? I uslužno. Da. Tako da, bilo je i drugih ideja. Franšizu smo otvorili samo lokal u Amsterdamu i lokal u Rijeci. Samo su dvoje ljudi kupili našu franšizu. Mi, nismo posle razvijali bil doli, zato što su lokali relativno bili skupi. Tu je 2007. 2008. godina, kriza i sve ono što je to pratilo. Tako da su se ljudi nerado odlučivali za to, a i kad su se odlučivali, mi smo i savjetovali da ne troše novac, energiju i to sve na lokale, nego da uzmu lokal i pobogu samo stave police i prodaju robu i da celu priču usmere i trening i buildinge koje ćemo i mi pomoći i tako dalje, da li u Londonu, da li u Holandiji, da li u Belgiji, da li Norveškoj, da li u Novom Zelandu, to sve mesta gde danas prodajemo svoju robu. Mi imamo naših lokala 11, imamo veleprodaju i, kako se zove, imamo preko 50 komitenata, što u zemlji, zemljama regiona, ex-Jugoslaviji i van. Ja mislim da nema kontinenta da nemamo lokal. Odnosno, ne naš lokal. I piše proizvedeno u Srbiji. Da. Da. Ako pričamo sad o lokalima, kako ste birali te lokacije za lokale? Jeste imali tu neku posebnu strategiju ili kako se otvaralo? Pa ne, pojavila se prilika. I prva tranzicija je bila sa dolaskom demokrata ovde. I privatizacijom. I prodajom. I zatiranjem državnih firmi. Veliki sistema, Centroslavija, Jugo, Impex, ne znam kako su se sve zvali ti veliki lanci, Zvezda u Novom Sadu, veliki Progres i tako dalje. I napuštale su lokacije. Oni su bili na udarnim lokacijama. I mi smo prve lokacije koje su se oslobodile pohrlili tamo i došli u situaciju da, eto, kako se zove, uzmemo dve lokacije, odnosno tri čak, u centru Novog Sada. Je li napravilo neku razliku taj dolazak i pravljenje prvog shopping centra po poslovanje? I se osetilo to? Kako ne, kako ne. Zato što prvo je počelo kao kad bućnete u vodu, pa napravite talase, pa zaljuljate čamac iz kojeg ste iskočili. Tako su i pazari prvo bili bolji tamo nego na mestima. Pa se to izbalansiralo, pa se vratilo, pa se opet vratilo malo u korist. Pa se vratilo malo u korist, kako se zove, lokala u zgradama koje smo mi zaposlili. Mi smo najveći debakl imali, to isto bilo dobro da kažem, za vreme restitucija, povratka lokala. Mi smo tu izgubili 5 ili 6 lokala. Neumerenost, neizbalansiranost, apetiti ljudi koji su dobili tu imovinu. Te smo, na primjer, za jedan lokal koji smo plaćali 1000, tražili 9000. Tu baš na bulevaru, kod vas, u Beogradu. Bivši bulevar Revolucije. Kralj Aleksandra sada. Da, da. E, tu, na primjer, smo imali debakl. Sad dobili su restituciju i kirija više nije 1000, nego 9000. Da. I ne samo to, i u Novom Sadu isto. Mi smo izgubili jedno 5, 6 ili 7 čak lokala. Moraju da ih raskopimo i da se povučemo. Mi bi sad imali 17, možda čak 20 lokala da smo ostali. Bili bi ozbiljniji brend nego što jesmo. Znači, ozbiljan udarac nam je zadala restitucija. Jer mi smo imali vrlo čvrste ugovore sa takozvanim poslovnim prostorima. I imali smo ugovore na 20 godina s obzirom na naše investicije i ulaganja. Međutim, to je poništeno sve. Vraćeno u kućicu, ko ne ljuti se čoveče, možete još 3 godine da budete tu. To je to i dolazite u milost i nemilost ljudi koji su vlasnici. A oni su, kako da kažem, nisu svi, ali većina je bila van kondicije
van zone sticanja, van, van privrede. Svi su bili zaposleni u firmama, razumete, sistemima i tako dalje. Mislim, teško je sad doći nekom i dati milion eura ili dva ili pet. Mislim, znati sami da dobitnici svih mogućih lotova i nagrada, nijedan nije uspeo da napravi posao. Znači, sve te pare su bile veliki izazovi za te ljude i za državu. Ljudi su kupovali stanove, pretvarali živi keš u nekretnine. Mislim, što je jako loše za privredu jedne zemlje, znači da nema cirkulacije, da nema obrta. Bar tako ja to vidim. Nisam ekonomista, ali sam tako to doživeo na svojoj koži. Da imam možda neka mala prava da to kažem. Kako god, eto, to je. Ali to je stvar na koju niste mogli da, da kažem, da utičete? Ne. Ne, pa nije niko mogao da utiče. Mislim, nije mogao niko da utiče, čak mislim da i to je dirigovano van, van zemlje, van ovog sistema, to je nametnuto. To su neki, razumete, to su neka pravila i principi nečega gde smo mi želili da idemo, to je zapad. Mi smo želili pošto po to da idemo na zapad. Ok, idite na zapad. Mislim, i odoše ljudi. Ko se toliko uželeo, ali to nije otišla ta prva generacija. Već je ta prva generacija napravila decu koji su otišli na zapad. I nažalost napustili zemlju. Nisu ostali ovde. A nijedan zakon ih nije privukao nazad. Nijedna tekst, nijedna reč, ni, ni mac mac, ni ci ci ci, razumete? Znači treba biti konkretan. Zvate, nisu svi kao mi, stara garda. Jednostavno, mislim, deca kad saberu dva i dva, neko neće da radi u firmi, neko hoće da radi u firmi, neko neće da radi u zanatskoj firmi, neko neće bude zanatlija, neko neće bude limar, vodoinstalater, zidar, sumete, ja hoću da ide napolje, radi, šta ja znam, šta sve rade, pitajte Boga. Mislim, ne znam. Znam, mislim, ali neću da kažem šta sve rade deca mojih prijatelja, čime se sve bave. Nisu svi uspešni IT inženjeri. Mi nismo mi, stekao se utisak da smo mi, razumete, vanredni, vanredni po svemu. Jesmo, Novosadski fakultet je svetski fenomen i fabrikuje zavidan broj IT inženjera i zahvaljujući tome su se i obrale sve te firme koje su došle u Novi Sad rade, razumete, i napravile fabrike. To je sve okej, ali ne možemo biti svi IT inženjeri. To je zanimljiva priča, šta je vama rekao profesor sa fakulteta, da ste vi najbolji student? Jeste, da. Pa ja sam studirao i čak u tom svojim nekim naletima inata, upisao sam, sobrao sam, ponavljao, da, u srednjoj školi, upisao fakultet i upisao algebru, čisto matematiku na Prirodno matematičkom fakultetu u Novom Sadu. I bio sam dve godine tamo i asistent mi je bio sadašnji dekan, koji je oženio moju prijateljicu i u nekoj prigodi koju smo pravili, pojavio se i on i rekao mi da sam ja jedan od najboljih studenta, najuspešnijih studenta Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Ja gledam čoveka i mislim, Bože, ovo je nešto pobrko lonca. Kako se rekao, da mu pomognem, dosta mi je toga da me neko zdravi i zameni me s nekim, razumete? I sad, mislim, ranije sam imao kao mlađi strpljenja, za to sad više nemam. Kako se zove, i odreagujem i kažem, ovo, nešto ste pobrkali, ovo, ja sam bio jako loš student, kaže, pa baš zato. Vidi nas, mi smo profesori, mi smo kako doktori nauka, mi predajemo, mi imamo male plate, čovječe, mi smo nastavnici u školama, pogled sebe. I tako. Tako da me je smatrao za jednim od najboljih studenta Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Anegdota, da. Šta je, kad pričamo o onim greškama, rekli smo one greške na koje ne možemo da utičemo, šta je sa onim greškama na koje smo mogli da utičemo i šta smo naučili iz njih? Verujem da je bilo i takvih. Naravno. Naravno. I lekcija, živi smo i grešaka. Ljudi. Živi smo ljudi. To je možda loša procena ljudi. Jako loša procena ljudi. Jel imate primere neki? Pa imam. Neki ljudi koji ne bi mi palo na pamet danas i po našim uslovima da, da sa njima obavim takve razgovore su završili van sistema. A zadržao bih ih u sistemu. Ima puno mladih, lepih ljudi, razumete, koji koji su zbog mog stava, garda, rigidnosti, kako se zove, želje, silne želje da, da se opstane, ja zbog nekih njihovih, njihovih malih ludosti, sada kaže mali ili ovo sad što danas doživljavam, to je svašta nešto, razumete šta sve moramo da progutamo,
sam se rešio tih ljudi. Ima do 5, 6, 7, 8, možda 10, koje bih rado vratio vreme unazad i primio ih u sistem. Mislim da bi firma bila potpuno drugačija, mislim da bi bila firma mnogo bolja. Razumete, s njima da sam progutao to. Da sam progutao, ali eto nisam. Ne znam, krivim sebe što nisam. Mislim, tako vreme bilo, kako vam kažem. A kad pričamo sad o onim prvim zaposlenima, inicijalnim, ko su ti ljudi bili? Su to bili prijatelji, ljudi iz okruženja? Da, pa znači prvo sam počeo sa svojom devojkom. Evo kažem ženom, nikad se nismo uzeli. Dugo godina smo bili, preko 20 godina smo bili zajedno. Drugo je bio moj prijatelj, koji je isto radio u nekoj firmi, a popodne dolazio i pomagao nam. Treća je bila svršeni student istorije, izvesna gospođa Marina, koja je penzionisana, koja je najduže radnik bila kod nas, preko 30 i nešto godina. Koliko je stara firma, 35 godina, toliko ona imala staža. U firmi, iz svih krajeva, onda nam je pomagao, pa izašao iz sistema mašinski inženjer. Mislim, obrazovani ljudi. Niko nije bio bez škole. Niko nije bio bez škole, ali svi su, to je neko vreme zanosa bilo i tako neko vreme, posebno i drugačije vreme. Mislim, danas to teško i možete opisati, jer ta emocija je iskopnjela, nema je, ne postoji više. Može, možete. Ja sam, na primer, kako vam kažem, ta količina ludosti ili već čega, kako da je opišem, energije, viška energije, možda je sadržana u jednoj činjenici da sam ja za vreme stare Jugoslavije i vreme Tita večno žalio što ne mogu da idem na radnu akciju. Ne mogu da radim. Zašto? Pa na radnu akciju su išli samo odlični učenici. A ja sam bio jak vrlo dobraš. Meni fala jedna petica da budem. I ja sam godinama žalio za prilikom da odem na radnu akciju. Zašto na radnu akciju? Pa tako lepo druženje bilo. Tamo radite za hleb i vodu, nula. Razumete, imate kao apanažu ili nadoknadu, samo lepo druženje. To je danas nezamislivo. To je danas nezamislivo. Da se ljudi guraju, bore ili da imaju tu emociju, da idu da rade, da prave nešto, da krče nešto, da prenose nešto s tačke A na tačku B, da prave novi Beograd, da prave nasipe, da u slučaju poplova učestvuju, vade ljude, razumete, iz nesreće, nesretnih okolnosti i sve to. Mislim, kako ja to da objasnim sad nekom? Neko će se smejati, razumete, nad tim. A to je, mislim, ono, dominantno danas. To je ono što možda fali. Ja sam prvi put, posle duže vremena, učinilo mi se posle ove obrenovačke nesreće i onih poplava, kad sam video da ljudi sede iz Beograda na autobus iz Novog Sada, da odlaze tamo u toku noći ili svojim vozilima i da traže ašove, traže lopate, traže džakove, da su ljudi bili totalno nepripremljeni za takvu vrstu energije. I da su posle prvih tih povratnih informacija da su ljudi na terenu koji su zaduženi za to možda nedovoljno pripremljeni, nedovoljno kondicionirani ili nedovoljno stručni, na kraju krajeva, da odrade takav deo posla, propustili priliku za ovu državu. Mislim, veliku priliku. Spomenuli smo banke, tuđ novac, pa kako se najbolje koriste banke, krediti, šta je tu najbolje iskustvo, ali to za proizvodnju, širenje kapaciteta, pa za kako sve to krenulo? Za sve to, za tehnizaciju, mašine. Ako vi vidite da se jednim uređajem možete da unapredite proizvodnju, i da može da vam zameni neke ljude, a da te ljude ne otpustite, nego prebacite na drugi deo rada i poslovanja, vi ćete zameniti tu kvotu ljudi sa tim uređajima. I mi smo takvim sistemom i takvim postupanjem, gledajući kako na sajmovima to odlazi u nebo i kako su ljudi duhoviti, pogotovo na istoku, u Kini, i onda smo i otvorili drugi brend. Mi sad imamo 4 brenda. Koji su to brendove? Pa Coffee with Milk, nije tajna naravno, reklama. Coffee with Milk, Manual Excele i Manual Forgotten Arts Museum Production. Pored proizvodnje mi imamo i muzej. I to zavedno kapacitivan muzej. To je muzej koji ima 150.000 artefakata.
za koga su pokazali interes mnogi ljudi iz inostranstva i koji je deklarisan i stavljen u kategoriju industrijske arheologije, zavidne industrijske arheologije. To nas je počastio recenzijom gospodin Tadej Brate, Slovenac, koji je obilazeći ovde i tražeći artefakte industrijske arheologije, inače član ekspertske komisije i na čelu ekspertske komisije koja to radi u Kini. Mislim, vrlo jedan stručan čovjek koji je učestvovao u upravljanju muzeja žive u Idriji, to je njegov projekat, i pomogao je u Muzeju nauke i tehnike u Ljubljani. 150.000 artefakata. A preko. Gde ste to sakupljali? Pa gde nisam. To mi je bio hobi, tako sam se oslobađao. Tako sam se oslobađao, mislim, svu tu energiju koju sam trošio, bio umoran i onda sam odlazio na teren da se još više umorim. Odnosno, u stvari, relaksirao se, ali sve ide iz glave. Mislim, taj umor je samo, mislim, ono, privid. Fizički umor, mislim, retko kad posjedujete, ne bavite se, ne kopate, ne motikate, ne radite budakom i tako dalje, možda trčite pa da se umorite, ok. Ali ja sam se oslobađao time što sam skupljao te artefakte svuda, po Vojvodini i Srbiji. I jedna osnovna referenca je bila da za sve te predmete, da su se ljudi ovde na ovim geografskim širinama bavili time, doticali ti predmeta. Znači, ne treba meni predmet iz Portugala, ne treba meni predmet iz Kine, iz Engleske. Da, ali ako je nabavljen iz Engleske, a koristio se ovde. To je bila. I na koji ste predmet najponosniji? Pa imamo svašta, mislim. Sada kad bih vam rekao, jedan od najmonumentalnijih predmeta je... Bar 1000 da nabrojimo. Da, da, kako se zove, spomenik Josipu Brozu Titu, koji je bio pre toga u Rudom. To je spomenik istovetan koji se nalazi, radio ga je Anton Augustinčić, istovetan spomenik koji se nalazi u Kumorovcu. Takav jedan spomenik koji se nalazio pre toga u Rudom, u memorialnom centru, tamo Rudo, gde se osnovala prva proletarska brigada. A sad, da li treba pričati o prvoj proletarskoj brigadi, da ili ne, i gde smo mi svi kao mlađi, koji smo išli u neke škole, pre obilaska Dubrovnika i svega toga svraćali u Rudo, da obilazak tog memorialnog centra. Znači, taj memorialni centar je obišlo više desetina miliona ljudi i doticalo se tog Tita. I taj Tito je završio kod nas. Mislim, jak je autor i jak je istorijski lik. Bez obzira što ga neko voli, neko ne voli. Mislim, nije to politički čin i nije to čin neke politike, nego jednostavno prosto empatije prema mom detinjstvu. Razumete, i prema jakom autoru. Jeste dobili ponude da prodate neke od predmeta? Da, da, da. Stalno, često. Međutim, sve što uđe u naš muzej nije predmet prodaje. Ne završava kao takav. Radili smo izložbe, vrlo, vrlo kvalitetne izložbe, koje su inicirale mnoge druge izložbe, ali popravili čak izložbe državnih institucija. Sa raznim duhovitim stvarima koje sam ja gledao, kako kažem, video. Bio sam, na primer, u jednom od muzeja, tamo 2000. godina, u Offenbachu. U Offenbachu, to je muzej kože, Golden File firma, jedna od jačih nemačkih firmi, je osnivač tog, kako se, muzeja. Ja sam ga obišao zato što je karakterističan po tome što ima artefakte kože, jer osnivač je fabrika kože. I ja sam onda, gledajući to, inspirisan time, počeo da skupljam predmete i artefakte od kože. I mogu vam reći da kompletan muzej što oni imaju, imamo i mi. Samo što, opet, zakon nije naklon. Razumete, i Novi Sad je bio grad kulture i svašta nešto, i tako dalje, i opet je to prošlo ispod radara. Kad je otvoren muzej? Pa muzej, vidite, to je više fundus sada nego muzej. Znači, toliko predmeta su mi, mi smo zakrčili prolaze, vi ne možete prolaziti uopšte. A koji je to prostor? To je poseban prostor? To je prostor koji je u zakupu. Prostor koji je u zakupu od grada Novog Sada, i mi smo za taj prostor do sada dali preko pola miliona eura za zakup. To je još jedna vrsta inata. Znači, kao kažem, Vesna se možda neće složiti sa mnom, ali kako se zove, mi smo, želeći da dokažemo,
da pokažemo da privatni muzeji mogu biti produktivni ili održivi, jer ide se danas na održivost. Mnogi bi ljudi otvorili muzeje, ali nisu im održivi muzeji. Zašto? Pa zabranjeno je prodavati bilo šta u okviru muzeja. I piće, i sendvič, i kopiju artefakata, i katalog. Zabranjeno. Kod nas? Kod nas. Svuda u svijetu je dozvoljeno. I kako sad? Otvorite muzej i šta? Kako da naplatim ulaznicu? Kako da istampam katalog? Kako da nabavim nove artefakte? Kako? Znači, ima tu nekih nedorečenosti. Razumete, možda se ne bi baš svi složili sa mnom. Ima tu svašta nešto. Razumete, ali lepo, na primjer, državni muzeji su na budžetu. I dobio pare. Toliko i toliko novca za kupovinu i proširenje kolekcije, toliko za plate, toliko za manifestacije. Šta mi dobijem? Ništa. A nemate kako da zaradite? Još dam pola miliona eura. Pa da. Mislim, to su fascinacije, razumete, koje krase ovu posljednju dekadu. Mislim, to kultura. Su tako... Ne... Pa, kultura. Pa sad, da. Sada ne pričam. Ono što je zanimljivo za generalno vašu kompaniju, vi ste da sada prodali 3 miliona samo kajševa, ako pričamo o kajševima. Da, da. Što kažete, što ste rekli da ste marku ili evru uzeli od svakog... Tačno, pa računajte koliko je to para. Znači, ljudi uopšte nisu obraćali pažnju na taj proizvod. Niko nije mogao da skonta uopšte koliko su toga. I dan danas mi pravimo, na primjer, prošle godine smo napravili 80.000 komada. Ko kupuje te kajše? Mislim, deo toga završeno je stranstvo. Ali i dan danas, evo, ljudi kupuju već treću, četvrtu generaciju kajša. Kajša ne kupuje tako često, bar ne ovi ljudi. Kupuju za potrebe, a? A redko ko kupuje to da pari sa odelom. Ima i takve kupace, naravno, ali i u cipele, kad kupe nove cipele, pa dolaze, pa traže. Ali su ređi, takih je 10, 15, 20%, 80% je oni koji kupuju kajš iz potrebe. I kad dođe i kaže, pogledaj što imam kajš, joj, kupio sam ga. Ja kažem, pa kako ja da živim od tebe? Jednom si potrošio 10 eura ili maraka i šta sad? Da su svi takvi jadna majka. Tako da, propade biznis. Propade biznis, da. Fascinantno je koliko se toga napravi. A šta je sa onim torbama koje su doživjeli nekoliko generacija od samog starta, one koje ste pravili, koje se proizvodi danas? Isti modeli sa naravno nadogradnjama? Da, prvi dan danas pravimo te prve modele i svi su dobili taj prefiks MFAM, Man of Gorten Arts Museum. Svi koji su stariji od 30 godina zaslužuju da budu, razumete, svrstani u muzejsku produkciju i mi pravimo, formiramo već jedan muzej, jer nam ljudi često donose stvari koje su kupili pre 30 i više godina. I mi ćemo sigurno kao firma, ozbiljna firma, sada već imati jednu postavku stvari i potpisano ko je nosio te predmete. Razumete, kad je kupljen, gde je kupljen i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je ono, kako vam kažem, i dan danas nam donose stvari kao pukla je postava. Mi gledamo predmet, pa pazi, ovo je 30 godina staro. Mislim, dobro, ajde i zamenimo postavu. Mislim, ne komentarišemo puno. Mislim, svesni smo, ali to je ona dobila od bake, devojčice, od mame, ili kajš, dečko nasledio od oca, to izgleda dosta dobro, čuvaran je. Znači da ljudi su cenili taj predmet, znači da im nije bio baš jeftin. Razumete? Znači, pazili su na njega, su znali da su da potrošili nekad platu, ili naš kajše košta ko jedna plata u vreme one, razumete, krize i svega ono. Sad vam kažem, da ne pričam koliko je koštala torba, 20 plata. Pasti, sad ko neko... su bili klijenti tada baš za te torbe, ako smo rekli 20 plata? Ko su bili klijenti? Tada, da. Svi. Svi. Pa najviše nećete verovati sad, mislim, da ne budem degutantan. 90. godina ljudi su dolazili iz Belice. I Vojvodina bila, kao i drugi krajevi Jugoslavije, preplavljena izbeglicom. Izbeglice su najviše kupovali. Da ne verujete. Želi su čim pre da se na neki način socijalizuju. Čim pre da, pa su znali to domaći brend, čim pre osete tu, razumete, da se vežu na neki način i birali su između ostalog i našu robu.
naš kajš, našu toru. To je, na primer, a kupovali su svi, bukvalno svi. Na primer, imali smo jednu situaciju, jednu scenu gde je baka došla da kupi i štedala je 4 godine za unuku, za diplomski. I došla, mi smo u međuvremenu promenili cenu, mi smo na svaki 10 godina menjali cene. Po 10 godina nismo menjali cene. I ona se rasplakala i zvali su nas u radionicu i rekli, imamo jednu baku ovde koja plače, nema para. Ja sam rekao, naravno, spakujte baki, neko ostavi to što ima. I tako dalje, i tako da smo učinili prezir baki. Dali su, jer međuvremenu je pre par dana poskupilo, ona je skupila toliko od svoje penzije. I eto, skupila penziju, kupi detetu ranac. Ili, na primjer, dođe mi prijateljica i ovaj kaže, e, vidiš, ovaj, dobila sam od mame ovaj kajiš i dobila sam od mame ovu torbu. Ima, a ima ranac, kaže, a mama je rekla, e, a ranac ti ne dam. Tako da, ovaj, to su sve vrlo simpatične stvari koje nas samo onako malo, kako kažem, dižu i daju nam dodatnu motivaciju da istrajemo celo ovoj priču, mada nam ne treba više ni motivacija, ne treba nam ništa lepo. Te prijaviće priče su lepe kao deo lepog miljeja koji živite ili živite u jednoj atmosferi koju ste napravili sa radnicima koje poštujete, uvažavate, u radionici koje obiluje s artefaktima, gde sa zidova padaju slike, vredne slike, kako se zove, da se u dvorištu nalaze lepi komadi, spomenici, popresija, biste i tako dalje i tako dalje. Mislim, to smo mi zamešali karte i to je ideja buduće firme, ako je bude bilo, da bude u stvari muzej firme. Jer to je tako krenulo, pa se razdvojilo i sad treba ponovo se vrati nazad. Lesi se vraća kući. Muzej treba da uđe u firmu. Šta biste drugačije sad u biznisu uradili sa ovim znanjem da možete da vratite vreme? Pa brže bi radio neke stvari. Ne bi bio ovako opušten. I mene je priroda stvari i godina u kojoj sam rođen, ja sledeće godine punim 70 godina. I ovaj, kako se zove, i firma puni 40 godina postojanja. Ja sam rođen 10 godina posle rata, drugog svetskog rata, završetka drugog svetskog rata. Kao podatak. Nije zanemarljivo i to ljudi ne mogu da kapiraju. Razumete, kako to izgleda? Pa možete misliti kako je izgledalo posle 10 godina posle drugog svetskog rata? Nikako, da? E, ja sam rođen u tim ratnim, poratnim godinama. I da li bi nešto radio? I učinjen sam sa tim 50-im, 60-im godinama, 70-im godinama, 80-im godinama, vreme blagostanja, gde su ljudi dolazili, čudili se. Moj ujak je, na primer, došao iz Amerike, posle dugo godina izbivanja, pošto su malo politički bili čudno opredeljeni, kako se zove, i vratio se ovde i sad mogu, otac ga vodi na vikendicu, pa ga vodi na more, da mu pokaže, pa ga vodi, da mu pokaže još nešto, drugo, treće, moj ujak se zblaznuo i rekao, što je ovde, šta se ovde dešava, čoveče? Pa mi rambamo tamo, ja neću to nikad imati što vi imate ovde. To su pokazatelji. Naprimer, ja se sjećam, naprimer, kad je ovaj, moj ujak donao neke šarpove, ovako tranzistore, i ovaj, moj otac je gledao to, to je bilo ovako 4-5 tranzistora. I rekao, Bože, što nam je donao ovo đubre iz Japana? Znam taj komentar, zato što smo imali drugačije načele, drugačije principe, drugačije standarde. Nisam bili tako povodljivi. Faste koliko je Jugoslavija imala proizvodnje. Šta smo mi pravili? Razumete? Šta sve ne? Mislim, mi smo pokrivali sve, mi smo bili zatvoren sistem. Malo je nama trebalo van zemlje. Mi smo izvozili uglavnom. Nema oblasti gde nismo. Mislim, pravili smo i brodove, i avione, i delove za avione, i pravili smo i, kako se zove, i automobile. I radili za druge automobile. Svašta je nešto bilo. E, pazite, ja sam, to je moje detinjstvo, to je moja mladost. Okružen svim takvim, naravno da mi se, ne kažem metabolizam, ali sam se usporio malo, zato što gde god se okrenemo, ludilo mozga. Odete na more, ono, spavate gde hoćete, radite što hoćete, kako hoćete. Za ono malo para što ste poneli, možda idete gde hoćete, spavate u hotelu, spavate u parku, idete na plažu, svašta nešto. Ja sam 15 godina stopom išao na more.
iz svog hira, na ispuke potrebe, sa prijateljima, nas 5 do 7 je išlo. Razumete? Išli smo stopom na more, šatorima. Nema mesta da nismo bili na Jadranu. Svašta nešto. I sad kažete, šta bi drugačije uradio? Pa ne bi, vratio bi se u to vreme. Nostalgičar. Pa da, jugonostalgičar sam, nepopravljivi. Nepopravljivi jugonostalgičar, i zbog toga me osuđuju mnogi. Ali me osuđuju ljudi koji su u istoj koloni bili da i ja. Ljudi koji su deca oficira, koji su bili strože vaspitavani nego ja. Koji su bila deca policajaca. Razumete? To je bilo činilo moje društvo od 50-ak ljudi, prijatelja, drugova. I sve se to raslojio. Sve to. Ja ne znam da li je njih troje možda, privatnici. Svi ostali su u nekim firmama koje su se raspale, doživjeli neku jadnu sudbinu. Da, da. Nisu se izvadili na vreme, nisu to prepoznali, zavedeni pričama, tekstovima. Mogu je ovde mi priča neko ko hoće, razumete, ja znam na terenu šta jeste, šta nije, mislim. Da ne bude kao onaj preljubnik, kaže, ovaj, kaže, veruješ ti svojim očima, ali meni. Tako kad su ga uvatili sa tuđom ženom. Tako da, ovaj priča drugu priču, njega su videli. Pa kaže, verujte meni, nemojte verovati svojim očima. Kad se više radilo, danas ili tada kad ste kretali? Pa jednako. Kako to danas izgleda? Odnos prema poslu nije bio isti. Ali se isto radilo. Ali nije isto vrednovano. Nije isto vrednovano. Ali se isto radilo. A kako izgleda danas radni dan? Privatnika. Obratnika. Vaš radni dan? Da, moj radni dan. Pa ja se relativno kasno budim. Zato što celu noć bdim nad internetom. I to je moj konekt sa svetom. Pohodim ja i sajmove. Idem ja i u kinu. Evo, planuje da idem u Indiju, u Pakistan. U svakom slučaju, u kondice se drži maksimalno moguće. Onda pravimo treninge na tu priču, pravim prezentacije. Na tu priču imamo platno, ja to projektujem s telefona i bla, bla, bla. Uglavnom, kondicioniram ljude, debatujem, svađam se. Zato što tu ima različite prevencije, ljudi, razumete, ono, neko misli ovako, neko misli onako, ima mladih ljudi koji, daj ti nešto radi za mlade, a ja ne bi da radim toliko za mlade u tom brendu, već u drugom brendu. Svako vuče na svoju stranu. Znači, ta demokratija, prava ta demokratija, u stvari, mene postiče i ja popuštam na kraju, ali ne popustim odan, nego posle 5 godina. Popustim i činim plezire, znači, i pravim tako neke stvari i rekao bih za sada, zahvaljujući tome, tom konglomeratu mišljenja, pravilno balansiram proizvodnju. I to mi pomaže. Mislim, neko priča, kako se zove, ja prekrstim ruke i slušam ga i ovi misle, sad ću skočiti, zgromit ću ga, udavit ću ga. Međutim, ja sam ga pustio da priča i on priča neke stvari za koje ja znam da ću morati da uradim kad tada, ali ne sada. Treba prepoznati pravo vreme. Ako vi rano zakukuričite, znači, to ide u supicu. Znači, baca se. A ja ne kažem, imali smo i ti propusta da rano istrčemo na tržište s nečim. Da nam naša kreativna intuicija govori da bi tako nešto bilo dobro. Da, ali ne sada, nego za 3 do 5 godina čak. Mi smo imali jednu reviju u Beogradu, gde smo bili osuđeni da se bavimo krznom, koji je out. Sad neću reći ni koja je voditeljka poznata, ni koji stručni kritičari su to rekli, ni koja se emisija bavlja nama po tom pitanju, ali nismo dobro prošli. Da bi sledeće godine nekim čudom, eto, krzno nama. Tako da je da su porečeno to sve, međutim, ono što je izrečeno i ono što je bio sud, ali mi smo bili dosta skrajnuti, pa ste, Novi Sad je za Beograd provincija. Subotica, da ne pričamo, Vršac. Beograd se ne pravi. Naprimjer, vi kad pogledate, otvorite novine u Beogradu, vrlo prepotentno piše, naprimjer, za neki brand, adrese i to sve, ali ne piše da je Beograd. Podrazumeva se, a? A mi podebljavamo Subotica, Vršac, Kikinda. Razumete, jako teško prolazimo.
jako teško prolazimo. Kako se zove? Težak nam je put do piste ovde u Hajatu. Jako težak put. Naporniji nego u Beogradu. Što smo koleginice ja uspod konstatovali. Da se u Beogradu malo drugačije živi. Kakav bi nam bila sudbina i šta bi se s nama desilo da smo odlučili. A po defaultu finansije su prevladujući u Beogradu. Relativno, na primer, čak 70 prema 30% je Beograd. I Beograda crpimo. Mislim, mi treba da se preselimo u Beograd. A neki đavo nam ne da. Lokal patriotizam. Ma ne. Ne. Jednostavno, svi smo, imamo već dovoljno iskustva, svi smo već porodični ljudi, jel da? I deca su uvek ono što predeljuju. Gde ćete ići, kada ćete ići, s kim ćete ići, tako? Tako i ovo. Prosto, uživamo u Novom Sadu. Uživamo u Novom Sadu. Dišemo punim pločima. Razumete, Novi Sad je divan grad. Bolje da ne gledate u gužu koji čujemo i vidimo. Divan grad po meri čoveka. Imate to i u Novom Sadu, daleko od toga. Ništa mi ne zaostajemo za vama. Sve što se vidi ovde loše, sve ćemo mi to pripisati. Vrlo uskoro, verujte. A za šta ste najponosniji u biznis karijeri? Da li postoje nešto što biste izvojili da, posebno? Da, naravno, to je na trajanje. Trajanje, mislim, sve da nam ospore. I kvalitet, i dizajn, i kože, i, razumete, modele, i da li ospore i naš muzej, i da ospore naše lokale, sve, ali trajanje ne može nikad nam ospori. Kontinuitet taj. Da, bravo. Znači, molim vas, tu ima nešto. Znači, ako vi se zaukate i pričate što se dešava danas, i sporite nešto, pa kako, dobro, okej, okay, kako onda, šta sam, ko je lud? Ja ili ti ljudi koji nam ukazuju poverenje? Mislim, kako? I to nepoverenje, danas to su generacije ljudi. Ne jedna generacija, već generacije ljudi, ali, za 40 godina, koliko generacija po boku? Znači, šta tu nešto ima u rezonu nekoga ko je kritičar, ali? A ima ih. Ima ih, naravno. Ne samo te, oni kritikuju sve. Kritikuju zemlju, kritikuju uređenje, kritikuju politiku, kukaju, pričaju. Razumete, i samo pričaju. Mi smo, kad uđete kod nas, mi smo svi sa zasukanim rukavima. I svi radimo. Svako svoje. Nema, jedna uzavrela atmosfera. I onda kad nam dođe tako neko opušten, rezigniran, i krene, mi se skupimo oko njega, ukažemo nužno poštovanje, saslušamo mi njega, razumete, i onda kad ode napolje za vrata, zamakne mi opet svako za svoju mašinu. Da. I radim. Tako da, to je i ono što mogu da budem sretan, jer vi ako, na primjer, napravite nešto, i kako se napravite žurku, lupom, ili napravite slavu, ili napravite nešto, i sad dođe gost. Sad ne takmiče se ko će brže da ode, već ostanu. Sad vide već da je neukusno boravak tu, no? I da vas opterećuju tim boravak, ali ne idem se kući, lepo im je tu. Vi kapirate da ste vi uspeli, da ste napravili lepu atmosferu u kojoj su se ljudi opustili i o kojoj će se pričati. Ako vi jednog čoveka držite 30 godina u dobroj veri, i ako taj čovek dobije penziju u firmu, i ako taj čovjek dolazi za svaku godišnjicu, a mi ih obeležavamo, na primjer, svaki 5 godina dajemo satove zaposlenima. Ima ljudi koji imaju već 4-5 satova. Muzej satova. Ne, pa to su ozbiljni, lepi satovi. Kvalitetni satovi. Vrhunski satovi. Ili za dečije paketiće. Razumete, odvajamo zamašane donose. Ove godine smo imali 70 dece. I lepe paketiće, vaučere smo im napravili u nekih sistema, ovim mlađima, u dečijim prodavnicama, ove starije u nekim drugim tehničkim prodavnicama, ne pričam sad ko ima i tako dalje. Dati nekom 100 eura, razumete, detetu, a davali smo ranije, na primjer, svoj deci koje smo imali, imali smo i 50, kupili hi-fi uređaje, sisteme, pa onda kupili bicikle, kupili 30-40 biciklova. Svake godine smo deci poklanjali zavidnu pažnju. Ne samo deci koji rade kod nas, već svim prijateljima koji dolaze, pohode nas, troše svoje vreme u našem krugu, i prepodne i popodne. Imamo vrhunskog sladoleda, vrhunske torte. Sve firme koje slično razmišljaju kao mi se pobratimo s njima.
Mi odlazimo kod njih, da vidimo njihovu proizvodnju, mi ih pokuražimo i postajemo njihovi najveći komitenti. Jel postoji penzija kao koncept za preduzetnika kod vas u razmišljenju uopšte? Kad odemo u penziju? Ja sam u penziji. Već 3 godine, 4 godine. Šta kad odemo u penziju? Ja sam u penziji. A šta se promenilo odnosno? Ništa, da... ništa. Ništa se nije promenilo. Trepno nisam, ne znam ni kad je taj datum, ništa. Nisam ga obeležio, niti me neko potapšu po ramenu. Nego samo uvati gaz, gaz. Napuni opet auto, gorimo i vozi. Nema šta. Kažu da obućari umiru, obućari, stari oni obućari, umiru u stolici. To je ona specifična stolica koja je ovako zavaljena, okrugla, pa ako se sećate, izdubljena, stronažac onaj mali, zbog šuljeva iz čestog sedenja, da, oni kucaju na nozi. Umiru u stolici. Znači, to su ljudi koji ne idu u penziji. A jedan od zanata koji mi negujemo, negujem ih preko 10, razumete, i taj obućarski. Znači, ovo je naš posao, ne treba nas upoređivati s nekim ljudima. Ovo je, mi držimo vodu zanatima. Sad ljudi kaže, pa gde ste vi zanati, čoveče? Pa jesmo. Udružene zanatlije. Mi objedinjavamo 10 zanata. A sad kao, pa kako sad, mislim, toliko prometa, trenovara vam je toliki, kakvi zanati? Pa kažem, pa sad to ti se zamisli na tim, šta sad, kako sve ja treba da objašnjam, ja treba da se branim. Što prvo prometujem toliko, drugo što radim ručno, treće što pravim kožu. Jer mi, na primer, kožu kada, to sam možda propustio da vam kažem, to je interesantno, mi ne kupujemo gotovu kožu na tržištu. Mi je pravimo. Mi je projektujemo. I koža koja dolazi pod naš krov je koža koja je isprojektovana u birovu Manol. I mi to obilazimo, gledamo. Mi idemo na prijem kože. Mi selektujemo, biramo kožu. Sve to vrlo specifično. Samo je to zanat, a ne sve ostalo. Mi to radimo. A da vam ne pričam, da mi potrošimo oko 1 milion eura godišnje za kožu. Odakle dolazi ta koža? Pa evo, rekao sam, iz Turske. Dolazi iz, kako se zove, iz Italije. Iz nekih alternativnih izvora od ljudi koji su posustali, pa mi otkupimo. U Italiji smo imali sreće, učestvujemo u licitacijama tamo. Jedan od projekata je da prebacimo iz Italije kožu u Tursku kanalima našim postojećim, sa našim špediterima. I da ono što fali Turske, fali je dizajn, fali taj osjećaj prema. Mislim, oni samo kloniraju stvari, oni prave kopije. Oni ne znaju ništa naprave svoje, po Bogu. Mislim, a imaju tako vredne i vešte ruke. Mislim, to je glupo trošiti tu energiju na za neke, kopije. Na kopiju. Kad imaš toliku industriju, pa što? Pa kaže, ovo se prodaje, pa to. Kako se niko ne osmeni, ne napravi svoj. Ima, na primjer, dosta brendova imate ovde u Beogradu. Cotton, jedan od njih. US Polo, to je turski brend. Razumete, Grinello. To su sve turski brendovi. No, ali je potencijal mogao veći? Pa, mislim, pazite, s pomoć države sa takvim jednom substancom, koliko oni imaju, kod nas ljudi neće da rade, omladina neće da radi, u Turskoj hoće da rade. Mi imamo pogon u Turskoj, 25 zaposlenih. Da. Šta biste poručili za kraj preduzetnicima i onima koji bi želeli da postanu preduzetnici? Pa mislim, šta treba da se opuste, da ne lupaju glavu, ne razmišljaju puno. Mislim, gde god se sagnete u ovoj zemlji, koja je i dalje prebogata, da li su u pitanju maline, da li je u pitanju kruška, da li je u pitanju drvo, samo da ne prodaju sirovo drvo, ne prodaju malinu, već prodaju proizvode, ne prodaju jabuku, već prodaju koru za kolače, a meso za sokove ili za kompote. Mislim, eto, to bih preporučio. Sve ono što se vrlo dobro zna, ali nema podrške države. Ok, pa ne možemo sad svi da očekujemo podršku države. Treba zasukati rukave i raditi. Razumete, raditi na tim. Praviti nešto. Ja ne znam, mislim, nama fali ta prerađivačka industrija. Ranije svaki grad imao vrhunsku prerađivačku industriju. Ali gde je to nestalo, ja ne znam. Mi smo ruralna, poljoprivredna zemlja. Ne vredi da glumimo ludilo sada
I sad samo IT inženjerstvo, ok, sve super, odlično, brava za nas. Pomogao nam je to što imamo taj kvalitet i taj gen. Znači, našli smo ga negde, ali, bio je zaturen, zabačen, šta li? Ali ovaj, treba se bavimo i onim što znamo. Mislim, toliko zemlje, toliko kvaliteta u svemu tome. Šta god da uzmete, da li ćete dizajnirati otpad, da li ćete praviti od ovoga nešto, da li ćete šiti na svoje ruke, da li ćete sastavljati nešto, da li ćete praviti ovo što mi radimo. I na kraju krajeva, ako ne znate, ne znate, ne kapirate, pa samo iskopirajte. Ali nemojte kod Turci, pa da se zove ovaj, kako se zove? Moskino. Nego jednostavno, napravite svoje. Toliko ljudi ima rukati u ovoj zemlji. Ja sam fasciniran šta sve ljudi rade. Neverovatne stvari prave. Nama neverovatne stvari donose da vidimo. Kako se zove? I niko nema hrabrosti. I niko ne želi da proba, da se okuša. Meni je to fascinantno. Toliko straha se navuklo u ljudi. Toliko te, razumete, to je, kako kažemo, opredeljujuća energija. Vi danas, sutra, ako preovladate ovoj zemlji, ne treba konkurišite politici ili ne znam nija čemu, ali jednostavno, ako doprinesete toliko i ljudi, ne može niko da vas zabrani. Kako da vas zabrani? Čime da vas zabrani? Kad je to sve stvar opredeljenja, ko će da vam zabrani da vi orete njivu? Ko će vam zabrani da vi sejete nešto? Ko će vam zabrani da vi pšenice i ječma pravite bozu? Ko će vam zabrani? Izvozite. Će vam zabraniti neko da pravite klaker ili već ne znam ja šta. Će vam zabraniti neko da imate kvalitetne hlebove, da imate 40 vrsta hleba. Ko će vam zabrani? Šta treba da to uradi? Pa ništa. Iste te mašine mešaju druge sirovine, druge receptura, imate ih danas u knjižicama malim. Ljudi kod kuće to rade, da? Mislim, to zabranjeno? Nije. Ko je danas otišao? I pogledajte, na primer, ja sam uvijek govorio ranije, sad više ne pričam. Pa radite ono što rade Šiptari. Samo nemojte raditi drogu, nemojte raditi oružje. Pa šta onda? I nemojte trgovati. Poslastičarstvo, ugostiteljstvo, piljarnice, novac, zamena novca, otvarajte menjačnice. Pogledajte, oni se bave sa preko 20 raznih stvari. Razumete, samo tri su zabranjene. Ali se najviše plaćaju. E sad, kako se zove, znači radite sve to i pratite samo šta su oni radili. Imate savršeno. Kao ja, kad, na primjer, saradnike odvedem u Tursku, u Istanbul i sad prošetamo pored prodavnice, ja kažem, vidite šta je u izlazima. Ili, na primjer, kad otvorite Alibabu, pogledajte šta se nudi. To su stvari i to su ljudi koji ne smeju da promaše. Znači, ono što je najprofitabilnije, to je u izlogu. Ono što se najviše traže, to je u izlogu. Razumete? Da. Tu nema promašaja. Odite, vidite, prepišite. Pozabavite se time i vremenom pipnite, korigujte. Pogledajte, popravite i tako dalje. Znači, ja mislim da ova zemlja puna potencijala. Fascinantno. Pa evo, na primer, poludragi kamen Irige, pokriven poludragim kamenom i popločeni, ne popločeni, već pobacano u puteve, u temelje, poludragi kamen. I nijedna proizvodnja se nije napravila poludragog kamena. To mi ne razumijem, kaže, nije isplatilo kako. Ne razumijem. Kompletan Irige. Mislim, imate tih apsurda, vode, mineralne vode, tople vode, jodirane vode, Jodna banja Novi Sad, Minakva Novi Sad, počivaj na vodi, Vojvodina pliva na jezerima vode. Mi smo to prodali. Mi smo napravili plastenike. Prodali smo. Dobro. To je politika. Neću to da se mešam, nije moje. Mislim, to ni ne znam, ne kapiram, glup sam za to. Ja znam da radim ovo. Ako smo mi od jednog od najglupljih poslova i najbizarnijih zanata, od kajšara, sarača, napravili biznis sa 5 miliona trnovar i zaposlili preko 200 ljudi, pa dajte, molim vas. Kakav je vaš problem? Ne treba pitate mene kakav je moj problem. Ne, nego ja pa vas pitam kakav je vaš problem.
Šta je to što ja znam, a vi ne znate? Pa ja sam mediokritet, ja sam pao u srednjoj školi. Jer mi je glibavo obrazovanje, deficitano, nisam završio fakultet. Razumete, nijedan fakultet, ali sam završio za konobara, upisao sam prekvalifikaciju za poslastičara, ma nema gde se nisam deno. Bio sam na organizaciji rada, studirao organizaciju rada, što nisam završio. Sve sam pipkao na razočarenje mojih roditelja. I na kraju napravio posao. Šta kažem ljudima? Pa bavite se nečim, mrdnite se. Slonite se od televizije. Slonite se od televizije, slonite se, kako kažem. To i mi pričamo. Pa eto. To je vaše alternative. To je vaš moto i ovaj, to je vaša misija. A moja misija je, mene su zvali, ovaj, imam ne znam koliko, 20-ak tribina na BK fakultetu svoje vremeno, kad je Bogolj bio i Maraka su bili ovde u zemlji. Na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, na edukaciji, predmetu edukaciji odraslih, na Filozofskom fakultetu u Beogradu, doktorantima i četvrte godine fakulteta sam držao tribinu. Na fakultetu tehničkih nauka, departmana za arhitekturu, bio prisutan nekoliko godina, zahvaljujući tom moj iskustvo sa arhitekturom i tako dalje. Pričao sam, ne mogu kaži da mi nisam. Kao što niste podelili tu vašu energiju, ovo ono. Pa znate šta su me pitali studenti? Šta? Koja kola voziš? I onda izašli za mnom da vide da li je istina. Ja sam rekao, ja vozim tada multivana i vozio sam multivana. Ja kažem, kako je to vozilo multivana? Ja kažem kombi. Šta će vam kombi? Kaže, to je jedino vozilo. Kažem, jedino vozilo. Što je? Preko, to je onaj kombi kojem se nose lubenice na pijacu. I niko nije verovao, svi su izašli za mnom da vide da li je to istina. I kad su vidi da jeste, razočarali se. Pa nećemo slušamo ovoga. I tako dalje. Mislim, to je, kako se zove, ovaj, tužna priča. Gde je multivan? Da, eno ga, na parkingu. Mislim, evo, već 11, ma više. Pa, skoro 20 godina ga vozim. Ne jedan, naravno. Nego menjam stalno. To je divan koncept, dok svet nije ukapirao da je taj monovolumensko vozilo, razumete, idealan koncept i visinom, kubikažom, kvalitetom vazduha u kolima, ne ono, jedno drugo od glave, ne svete u rupu da uđete, ali se udarite glavom. Još mogu lubenice da stanu kada se zove. I mogu lubenice, boga mi, i šire, i artefakti neki mogu da stanu i biste i Tito svašta nešto. Tito se vozio Tito tu, one, Tito se nije, rude. Tito je došao dizalicom, boga mi, ozbiljnim vozilom, ili je težak preko pola tone. Da. To je već odbira. I bili su i natpisi u novinama o tome i tako dalje, nisu svi aplaudirali, daleko od toga. Ovo, nisu svi sretni što sam ja, međutim ja sam pohrlio za imenima, jer to se bacalo na otpad. Vi ste vrhunske autore jugoslovenske bacali na otpad, samo zahvaljujući tome što su oni uličili neke od političara. Pa šta? Danas, pa šta je na tržištu cenjeno? Frankova, razumete, Hitlerova, Staljinova, Lenjinova, bisto, vrhunsku cenu. Mislim, zašto bi mi bacali po tepih i gurali po tepih deo naše istorije, ne razumem? Siniša, poruka za kraj da je bolja ne bi valjalo. Što se me nas tiče, da. Hvala mnogo što ste bili u biznis pričama, što ste podelili, da. Što ste motivisali, što ste dali poruke. Hvala vama što ste me uopšte pozvali. Ja ne znam ovaj, kako se zove, pored toliko mladih ljudi, inventivnih ljudi koji su stvarno, mislim, mene ne možete nazvati ni mladim, ni perspektivnim. Ja sam na zamaku karijere, ali mi je mnogo žao što mladi ljudi kako se ne zasuču rukave, kako kažem, i ne prestano više da se bave pričama i ne pričaju i prestano pričaju samo po kafićima i da vrte jednu i recikliraju jednu te istu priču, razumete? Zašto se ne pozabave svojim sudbinama i promene i svoj ambijent i svoje okruženje, a i šire. Eto mi još jedna poruka za kraj. Siniša, hvala još jednom što ste bili gost. Hvala vama što ste me pozvali. A mi se vidimo na Biznis Priča konferenciji 3. i 4. aprila u Novom Sadu. Link za prijave se nalazi u opisu podcasta. Vidimo se.